Evo, svima vi gledate moj novi video. Danas ćemo da otpakujemo naše nove kapsule. I prvo ćemo otpakovati ovu kapsulu. Evo ih nalep, evo tajna poruka, smeće i zec. Ovo su nalepnice za kosu. A, evo je lupa. Možemo na kameru da stavimo. I sad ćemo da otvorimo ovo. Čekajte, malo prvo ovo. Kako se ovo otvara? Boja ćemo prvo ovo da otvorimo. Kako se ovo otvara? Evo, već smo otvorili ovaj spray. Sad ćemo da otvorimo ovo. Ovo nešto ima. Šta je ovo? Ovo se treba stavljati ovde. Mislim. To ćemo malo posle. A ovo se si možete štiti. Ajde, ovo ćemo dolje. Daj, Mari. Lutkica. Nićemo posle. Ih, šta je ovo uopšte? Evo. Mislim da je ovo rajk moguće. Da. Šta je ovo rajk? Čekaj, može, ko je nam naša? Još ovak se ne vidi? Da. Evo. Ko može? Ovo je častokovano, a ovo je nešto. Šta je ovo? A, nešto malacko. Vidim. Već znam ko to može da bude. Samo moguće. Sad, ako ovdje, mislim da je ovdje cuco, znači sigurno je ova. Sam? Da. Ako već da. Samo jedino ima nešto malecko. Ko ne može da bude nešto drugo tako malo. A moguće i ovo je ovako malo, ali ne, ne. Šta ovo može da bude? A šta je to pokazano? Malo na ogrlica. Sad ćemo da ćemo da otpakujemo ovo. Izgleda je ova.
Moguće. Ili ova. Ova sigurno. Ima ova lista. Da. O. Wow, to je sigurno ova. Ovo su već sigurno cipala. Da? Da. Sve pa kopiće smo pakovali. Sad ćemo ovo. A što je to? Tamo treba da bude flašica i... Evo flašica. Pa kako vidiš sadan paket. Evo flašica, a u drugom treba da bude čaša. Možda imaš nešto. Evo, kakav je mali. I sad ćemo otpakovati lukicu. Wow, ovako vam je malo. Izgleda sigurno ova menja boju. Izgleda sigurno menja boju. Kako čupalo? Da. A gledaj ovde. Sigurno menja boju. Pa sigurno menja boju. Pokaži. Sad ćemo da je obučemo. O, možemo prvo da... Posle ćemo da je očišljamo kad je obučemo. Sad ćemo da vidimo kako menja boju. U vrućinu menja. Sad ću hladnu. A vi? Menja malo. Dobija cipelice? Da. I još majicu? Da. I gaće gledaj po sebi. Ova kakva je. Izaćemo u vruću. I nema više. Naša lukica se već dosta okupala. Čekajte. Ja nisam snimala. Svarno? Dobro. Mama, možda mi otpakuješ? Sad otvaramo drugu lutku. A evo sad smo svoje dobili u prvoj. Ali iste boje kapsula. Sad već otvaramo drugi sloj. Dobili smo isto tajnu poruku. I sad ćemo da vidimo stvarno ko je tamo. Da li isto? Da. Kako se... Mare, moraš ti ovdje. Evo ga. Ta-da! Već smo našli. Evo ga, ovo. Možeš malo raditi. Ili izgleda nije isto lutka? Nije. Nije.
snimamo ovo. Sad ćemo da otvorimo 48 ajde. Nije ili jeste. Nije. Držit ćemo da ovo drugo bolje. Sad ćemo da vidimo. Nije ista. Ko je onda ovo sada? Ova. Ova, izgleda da je... Wow, kako je. Jej, retka je. Splits. Athletic Club. Athletic. Da, to je on. Evo i drugo. Uf, samo iz... Ali drug... Kluba je, a ja sam mislila da je... Ja bi skoro, već smo skoro otvorili drugo. Evo i ovdje će. Evo ga idem. Sad ćemo da vidimo što je. Ovo sad može da bude. Cipelice? Ne, cipelice su već bile. Neću. Ne. A treba da sad bude. Sada je... Šta je ovo? A, male za ruke. Ne su obužene ruke njene. Sad ćemo da vidimo šta je ovdje. Ovdje ćemo uopće biti flašica. Da, flašica. Pogodila sam da je ovdje flašica. Evo je jedna flašica. Sad ćemo... Nije flašica, nego češaj. I ovdje. Evo ga još jedan češalj. I sad, evo je lutka. Wow! Ovdje nalakirano. Wow! Imaju šljokice, imaju zvezdice. Wow. Hajde da brže vidimo da menja boju. Wow, ima medalju. Izgleda i da ona menja boju. A ona je za Athletic Club, kao i ti. I ona menja boju. Izgleda. Hajde brže da donesem hladnu i vruću vodu. Sad ćemo da stavimo hladnu vodu. Ništa. Wow, šta je ovo? Pađi kus. Pađi, šiški. Wow, dobio neki kostim. Evo ovako je. Wow, prvo mjesto je dobila. Bila si upravo. Medalj? Da. Sad ćemo u vruću vodu. O, sad ne znam u koje mjesto, a sada... Dobio neku liniju na nagradi. Una, nisi izvadila lupu? Da. Huh, već smo i nju okupali. Da je obučamo. Žao. A šta ra... A zapravili smo da vidimo šta rade. Ajdemo da vidimo. Huh, da mogu te skinu. Možeš, Marija, ti te skineš? Šta? Pa. Odeću? Da. Za sad ću jedan na pan. Flašicu. Ova flašica je već napunjena. A sad ćemo na drugu. I... Šta radi? Plač? Plač ili pljuje? Ne mogu da vidim. Bolje ću iz ove flašice.
Da podignem da se vidi. Uda, pa ne vidi se tako. Šta radi? Sad stiska. Uda. I pljuje se. Pljuje se. Da. Sad ide da se sluši. Sad ćemo da vidimo šta radi ova. I nju ćemo da hranimo. I... Ona, pokreni mi se. Isto izgleda da se pljuje. Ja opraviš. I da plaće, ne znam. Ne. Šta radi? Šta radi? A rekao si da nećeš da odlete na kilometar. A vidiš da je odletela. Ili si ti da se sušiš? Ako se ti sušiš, ja vidim. Zabravili smo da stavimo nalepnicu da menjaju boju. Gde je nalepnica? A, nema ta ovde nalepnice. Ovde, o, sve menjaju boju ovde. Ovde sve menjaju boju. Hoćeš da obučeš? Da. Sad ćemo konačno da vidimo kako je. Možeš ti tu da obučeš. Evo ga će povlačiti cipelica. Evo ga, jedna cipela. Druga cipela. I sad ovo na ruke. Kako ovo sad obučeš? Rovat na ruke? Da. A, ovako. Pa to ovako. Da briš pot. Evo je. Sad ćemo malo da... Evo je naša druga lutkica. Atletičarka. Da. Kao i ti. Da. Ja odcipala je. Sad ćemo flašati i sušiti. Jemo sad ne sušiti i flašice. Ona će bolje da ovdje stoji. Evo naša druga lutkica. Sad možemo da vidimo kako sija. Jer sija. Da. Čekaj da vidimo. Ovo je njen čašelj. I čao svima i gledajte. I pratite moj kanal i stavite lajkovi. Čao svima!